Mi smo u ovom selu već zamenili 515 metara azbestnih cevi. Znači, radi se o zameni odvodnih cevi. Po nekom našem planu u svakom selu želimo da svake godine uradimo po par stotinu metara kako bi na kraju imali taj savršeni sistem. Ovde u ovom selu je ostalo još nekih 300 metara do crpne stanice i mi ćemo svakako to narednih dana ovde završiti. Time će selo Barić Ćifrik praktično od ulaska pa do crpne stanice imati potpuno novu mrežu. Neće imati više azbesta u ovom delu i naravno nadamo se dobit će pouzdano snabdevanje vodom jer neće biti kvarova, pošto je sve novo, neće stavljeno u poljoprivredne cevi. Ja sam već rekao da smo uradili negde oko 515 metara do sada. To košta negde oko 2,5 miliona dinara. Ovih 300 metara će koštati negde oko milion dinara. Građani i Pirota i svih ovih sela koji su u našem sistemu treba da znaju da svaki put kada plate vodu, dobar deo tog novca odlazi za investicije. Znači, ovo finansira vodovod iz naplate i to je jednostavno politika vodovoda da svaki dinar koji pretekne po pokriću nekih osnovnih troškova mora da se reinvestira, mora da se vrati na neki način potrošačima kroz kvalitetnije vodosnabdevanje. Mi se toga držimo, znači evo sada radimo u selu Barić Ćifrik, posle toga nas čeka još jedno 200 do 300 metara u selu Krupac i hoćemo u svakom selu da svake godine, kažem, uradimo deo posla kako bi, naravno se za godinu dve i u selu imamo jedan dobar i savršen sistem bez problema i vodosnabdevanje.